Poštovani gledaoci, dobrodošli u Informerov podcast. U nekom narednom periodu ćete u ovoj formi gledati i mene, jer javna scena je, čini mi se, puna nekih interesantnih, zanimljivih ljudi koji imaju šta da kažu i koji su napravili jako velike karijere u poslu kojim se bave, a opet nekako nisu pogodni da dođu u moje estradanje. Ne zato što nisu dovoljno dobri, nego zato što jednostavno nisu pevači, pevačice, nisu glumci, možda malo koketiraju sa show biznisom, ali definitivno ne spadaju u taj milje. Ja sam odrastao novinarski uz moju današnju gošću. Još kao student sam gledao njene emisije. Kao gimnazijalac sam već znao ko je ona. I kao mali dečak je se sećam sa nacionalne frekvencije. I onda sam je pre jedno 5-6 godina upoznao, sećam se tog upoznavanja u Vrnjačkoj banji, na bazenu, uz neke koktele, pričali smo neke divne priče, viceve, rekla mi je da sam duhovit i rekla mi je da, to nikada neću zaboraviti, da sa kolegama kojoj se dopadaju i koje ceni, da je od samog starta na ti. Meni je to bilo tada jako čudno, ali sam za nekih pola sata, 45 minuta te naše komunikacije prezupčio i od te 2018. Mojoj današnjoj gošći Vesni Dedić, ne govorim vi, nego joj govorim ti. Zdravo i dobrodošla. Zdravo, još si me lepo najavio, baš ti hvala. Razmišljao sam da li da te zamolim pre nego što zatvorimo vrata ovog našeg podcasta. Ovo je jedna naša čudna kutija. Mi volimo da kažemo, ovde se ljudi svašta pričaju, otvaraju se i tako sami smo. Znaš, razmišljao sam da budemo na vi, ali pomislio sam da ćeš lagali reći nemoj. Lagali bi gledalce. Lagali bi gledalce. Ajde sad, evo, krenuli nije smo negde. Nije dobro lagati gledalce. Jel nije dobro lagati gledalce? Nije dobro, svaka. Ja sam za to da se zaista pred gledalcima mora biti iskren i nikada ne smeš da ih lažeš. Naravno da postoje televizijske forme i radijske, gde je neophodno da budeš oficijelan, te ako ikada bude ministarka kulture i time budeš intervjuisao ne kao novinarku, ne kao književnicu, ne kao majku, ženu, već kao ministarku kulture, onda tražim ili da mi govoriš vi. Do tog momenta na ti. Aha, a znači ministarka kulture kao titula ne može da bude moja drugarica? Možemo privatno da idemo u kafanu. Aha. I kažeš idem sa ministarkom kulture u kafanu, ostali smo do zore. Ali za televiziju javno, moram da joj se obraćam. Da, zato što ja to pričam vrlo često i studentima svog master klasa iz novinarstva. Mi smo ponekad, a tiče se i onoga što ti radiš u estradanju, mi smo malo kao novinari, ja nisam, hvala Bogu, pobrkali lončiće. I onda smo spremni da recimo ljude sa estrade, pevačice, glumce, pa čak voditelje, novinare, pisce, slikare i tako dalje, kao novinari teramo da odgovaraju na svakakva pitanja. Mm-hmm. Samo zato što su oni nezaštićene javne ličnosti. A oni to nisu dužni. Nijedna pevačica, nijedan glumac nisu dužni da daju niti jednu jedinu izjavu. To je njihova sloboda što su oni umetnici, što su estradne ličnosti, što se bave javnim poslom. Oni mogu da sad to rade, mogu da prestanu kad im se hoće, mogu da zahtevaju da im se obraćaš sa vi, mogu šta god. Jedine osobe koje su dužne da svakom novinaru odgovore na svako pitanje i jedine osobe koje novinar ima pravo da pita sve, to su osobe koje imaju javnu funkciju. Znači, ti jednog direktora doma zdravlja, pošte, biblioteke, kulturnog centra,
bolnice, ministre i to tako da ne nabrajam. Svaki novinar, početnik, novinar od imena, novinar ovakav, novinar onakav, ima pravo da se javi sekretarici i po zakonu taj čovek treba da da izjavu. I novinar ima pravo da pita čak i direktora bolnice i jeste li oženjeni, imate li decu i gde se vaša deca leče i u školu, u koju školu ide, idu zato što je to javna funkcija. A ti jednu, a kod nas je sve obrnuto, mi jako štitimo javne funkcije, a onda ćemo pevače, glumice, voditeljke i tako dalje izložiti ispitivanju u Ljermontovoj. Ali ćemo ih usput napraviti i zvezdama, mnogi od njih. To je druga priča. A? To je druga priča. Slažeš tu sa mnom? Slažem se, naravno, i to isto govorim na masterklasu. Ne volim novinare koji su pokorni i snishodljivi. Pa eto vidiš. I jedna od prvih stvari koje im kažem na času, nemojte nikada da vam se desi da kada je čak i neki crveni tepih, da budete manje lepo i manje elegantno obučeni nego što događaj zahteva. Te varijante gde, kada vidim naše kolege, najčešće i mlađe i starije, da dođu onako pa tako drže taj mikrofon, ja, pevačici, glumici, meni, nebitno kome, kao nemoj bre, novinar, ti si intelektualac, to je jedna časna profesija. Taj događaj ne bi postojao da ti nisi došao sa svojom ekipom, snimateljima, toncima, što je skupa stavka, televizija je skupa stvar. Jeste, da propratiš jako taj događaj, da propratiš to stvaralaštvo. Daj malo dostojanstva. Čini mi se da delimo to mišljenje da smo u tom smislu na tom crvenom tepihu mi kao predstavnici sedme sile mnogo važniji od javnih ličnosti. Ja to često volim da pričam u nekim jedni svojim... Jedni bez drugih ne bi postojali. To definitivno. Ne bi postojali i kredibilitet jednog novinara je ne samo se meri ne samo činjenicom koliko on znao o tom poslu, već i činjenicom kod kojih javnih ličnosti je stekao poverenje da baš njemu daju ključnu izjavu, intervju, naslovnu stranu i tako dalje. Jedni bez drugih ne postojimo i tu bi trebalo da bude jedna egal situacija. Tvoja karijera dugo traje. I u tvojoj biografiji može da se pročita da si već sa 13 godina počela da se baviš ovim poslom i sada da li, a opet sa druge strane, ta 91. godina je bila prelomna kod tebe, ja bih rekao. I sada kako gledaš na svoju karijeru? Da li je računaš od te 13. godine ili si ti zapravo počela da radiš ovaj posao 91. Pazi, i jedna i druga, odakle god da brojimo, fascinantno je. Evo, neki dan sam snimila se nedeljno popodne baš vaše televizije i bili smo Ognjena Storović i ja, Ognjena Amidžić i ja gosti. I onda je Ognjen prvo pričao o svojoj karijeri, to je bilo pitanje voditeljke i onda je on rekao, evo 33 godine sam u medijima, od svoje 16. sam bio na radio Šapcu i tako dalje. I ja u sebi sad kao znam da je naredno pitanje meni, kao, aha, čekaj, ako Ognjen 33, a slaba mi je strana matematika, kao koliko ti, ajde Vesna, računaj, imaš 56 godina minus 13 kada si počela na radiju i meni to ispada 43. I ja kažem, ma ne, moguće, ne bre, odnako u sebi. Kao, pa te bre, 43, ma ne, odakle 43? Međutim, jeste. Ja u principu ništa ne računam. Jeste zvanično da sam od 91. na televiziji i televiziju sam kao medij pocenjivala. Stvarno? Joj, da. Ja sam volela radio, ja sam volela novine, ja sam volela omladinsku štampu, ja sam volela kritičko novinarstvo, a na televiziji mi je sve bilo lepo. Lep mi je bio, lepa mi je bila i Dunja Lango i Dina Čolić i Nebojša Đukelić i sve mi na televiziji bilo lepo, a ja sa svojih 15, 16, 18 godina želela sam da menjam svet. Ja sam kao i svi mladi ljudi mislila da ja živim na najgore mesto na svetu i da treba težiti da postanemo neko drugo, neko bolje mesto, što je lepo i što je legitimno. I kad sam vaspitavala svoje dete, uvek sam se trudila da je objasnim da mladost mora da bude buntovna i da je potreba da od onog mesta na kojem živiš stvoriš još lepše mesto, da je to potreba mladih. Nije to potreba starijih ljudi. Što vole stari ljudi? Vole mir.
I tišinu, beže iz gradova. Mm-hmm. Odu u porodičnu kuću na neku livadu. To im prija. Mm-hmm. Ja još nisam stara. Vraćaju se korenima. Da, vraćaju se korenima. Ja još nisam u toj priči. Ali pričam ja s taksistima, sa raznim ljudima i tako dalje. Vidim, odlaze. To je normalno. Nisam volila da radim na televiziji. Nije me privlačila prosto. Ja sam htjela neki duga, recimo, časopis. To tako, kao da menjam sve, da budem, da pljujem po svima i tako dalje. I nisam bila loša u tome. I radila sam sve to. I radila sam ozbiljne stvari. Kao klinka sa 13, 15, 16 godina. Umelo je da bude da cela Crna Gora i ceo Titograd priča o mom tekstu u novinama ili kolumni na radiju. Ja sam imala jednu radijsku kolumnu, radijsku emisiju koja se zvala Bez dlake na jeziku. Mm-hmm. I tako, svašta sam umela to da pišem i pričam. I 91. prosto, ja sam završavala fakultet i Duca Varda, naš poznati reditelj, bio je angažovan na formiranju NTV Studio B. Mm-hmm. I to je bilo jako važna stvar za srpske medije. I onda mi je on rekao, pošto oni pravili ekipu, kao, dobro, i šta sad radiš? Kao, učiš, kao, gde su mediji? Kažem, sve je katastrofa, mediji su u lošem stanju. Ja ne želim da budem deo ovakvih medija. Nešto sam ja imala svoju neku viziju i tako dalje. I onda on rekao, ej, ajde ne glupiraj se, viš da nemaš ni para, kao, šta će ti fali nekom honoraru? Ajde na NTV Studio B da ti radiš neku emisiju. Mi smo sedeli, nešto pijuckali i pričali šta bih ja mogla da radim. I tu je u stvari koren Balkanske ulice. To tvoja prva portretska emisija, da. Povezala. To je bila u stvari moja prva portretska emisija. There is a place I remember je čuvena pesma Beatlesa. Yes. I ja sam napravila emisiju zajedno sa velikim Vardom, koja je na srpskom zvučala, kao mislim, često na ovo mesto. I u toj emisiji su poznate ličnosti, divni ljudi, divni dobri duhovi Beograda pričali o mestima koja su im obeležila život. I ja se sećam, pokojni Aca Popović me vodio u Pionirski park i pokazivo klupu na kojoj se prvi put ljubio. Koja je posle završila i u tvom romanu. Da, jeste. Je li tako? I ta, jeste, sve znaš. I tako dalje. Pa trudim se, da. E, da. A znaš šta me zanima? Malo sam duži uvod napravio, ali zanima me, ja tebe dok sam gledao i dok te nisam poznavao, doživljavao sam te, pa isto kao i kada sam te upoznao. S tim što, s tim što kada sam te upoznao i kada smo već vremenom, sad ne želim da ovo bude mnogo privatizovano, ali proveli smo ti i ja neko vreme zajedno na nekim raznim mestima. Jeste. I provodio sam se ja s tobom i sve to i tako i kroz te tvoje emisije šala i to sve, shvatio sam ja da je tu u pitanju jedna žena širokog duha, jedna žena koja ajde, nećeš me pogrešno razumeti, flertuje sa životom, ja bih tako rekao. Bravo si. Ovaj flertuje sa životom. I, ništa ozbiljno, samo flert sa životom. Da, da, i uživa u tome i lepo joj je. I onda, kada sam čitao tvoju biografiju, ja sam saznao da ti je otac bio vojno lice. Yes. I sad mene zanima kako jedna devojčica, si uvek bila tako slobodna, si uvek bila tako širokog duha i to, i kako je to trpeo jedan otac vojno lice? Pa mislim da je on posticao i on i mama su bili vrlo. Ja sam odrasla u jednoj kući, tata jeste bio vojno lice. Obično očekujemo da je strog. Žene sa javne scene koje pričaju o svojim očevima koji su vojno lica, a mnogo ima žena na javnoj sceni, obično će prvo reći tata je zahtevao to i to, ja sam vaspitavana tako, ja sam, znaš. Kod mene mama zahtevala, mama Hercegovka, mama je zahtevala, kod mame se znala disciplina i hvala joj na tome. Kod mame se znala disciplina, znalo se da nema spavanja posle 7-8, kao šta ideš u školu, nema tu, da, ili vikendom, kao ne, doručak je već u 8, pola 9 i bavi se nečim. Nije bilo popodnevnog spavanja, zahtevala je i od mene i od brata. Ono isto što sam ja zahtevala tokom odrastanja i od mog deteta, da shvatim da je život lep, da je život izazovan, da u životu možeš da budeš srećan, ali ako se potrudiš da zgrabiš tu sreću i da je ključ sreće i neke slobode i sreće u životu to obrazovanje. I da te samo obrazovanje
može dovesti do nekog mesta koje želiš ili koje ti možda pripada. Mm-hmm. I ja sam, isto kao i današnja deca, išla na sve sekcije, očekivali su od mene uspes i tako dalje. To su bili mamini zahtevi. Bila si jako dobar džak, to treba da kažemo. Odlično. Morala sam da budem. Morala si. Što tiče me, ja bila vrlo dobar. Ništa mene to nije činilo srećnije. A ne bi se ti mnogo tu? Ti bi onako. Nisam ja nikada imala, nemam ni danas, tu verifikaciju svoje pameti, nisam imala potrebu. Nikad nisam imala potrebu da budem moćan džak, da budem najbolji džak, da ne znam, imam neki prosek 10. U jednom intervju sam pročitao tvom malo starijem onako, pošto kao volim ja tako da kopam i to me zanima, da si izjavila da si možda dobrim delom to što si danas i što si jako uspešna i što si vremenom postala štreber, to je zapravo zahvaljujući ambiciji tvojih roditelja, a ne lično tvojoj ambiciji. Ovako, prvo, to što ti ili većina ljudi podrazumeva pod mojim uspehom, to se meni desilo. Ja nikad uspeh nisam priželjkivala. Ja sam uvek želela da radim ono što volim. Pa onda da, ali uspeh je u toj situaciji dođe, da. I meni je to ta želja i potreba da ja radim ono što volim i da neke stvari napravim i u poslu, u svom životu privatnom, onako kako želim, eto, meni se desio uspeh. Ne bi nikome nikada savjetovala da radi sve ono što sam ja radila, zato što je vrlo rizično. Je li tačno da si toliko mnogo volela svoj posao, da si dobar deo karijere svoje radila za mnogo malo para? Jeste, naravno da je to tačno. Mnoge stvari sam uradila i bez para, ali to ovaj gore negde gleda, sve se to meni negde posle i vrati. Mm-hmm. Sve što nisam naplatila se meni na neki način, na nekoj drugoj strani vratilo. I obično kažu kada se insistira da čovjek mora biti dobar. Ja stvarno mislim da je korisno biti dobar. A šta znači dobar čovjek? Biti dobar, nikog ne nalagati. Aha, nikog dobro. Nikog nalagati, ali stvarno nikog. Nikog. Prvo sebe. Sebe naročito, to je najteže. Aha, pa većina da, zato ljudi kažem. Prvo najviše laže sebe. Mm-hmm. A zaista nikog ne lagati. Nikome ništa ne ukrasti. A mi živimo okruženi ljudima kojima je potpuno normalno nešto da ukradu. Misliš sada kada pričamo, misliš i na materijalne stvari ili na one koji kradu muževe, žene, ideje? Na sve mislim na novac, na intelektualnu svojinu. Na sve to mislim. Vrlo često sam ja i verovatno i ti okružen u svom poslu sa plagijatorima, sa onima koji ti kradu ideje i tako dalje. Onda kad me pitaš šta je to još u životu kad se kaže dobar čovjek, nije ništa slagao i nikog nije slagao, nije ništa ukrao, nije nikog ponizio, nije nikog zgazio, nije nikog obmanuo. To su neke te osnovne stvari. Koje nekoga, to su zapravo kvalifikacije da bi neko bio dobar čovjek. Da, to su osnovne kvalifikacije. I ja čak mislim da ne može biti čovjek dobar ni u poslu koji radi, a da nema tu suštinsku dobrotu u sebi. Biće možda dobar, možda će ga se dobro naplatiti. Neće to dugo trajati. Mm-hmm. Tako, prosto ne može. Ja mislim da energija, loša energija, da ne kažem energija zla, ne mogu dugo da žive. Prosto imaju kratak rok trajanja. Mm-hmm. Jesi ti novinarska zvezda? Ja mislim da jesi, ali me zanima da li ti misliš da si novinarska zvezda. Pa upravo to pokušam da ti kažem. Pitao si me malo pre za oca koji je bio vojno lice i podrazumeva se strog. Moj tata je bio jedan vrlo načitan čovek i ja sam odrasla u velikom stanu, uspešna vojna lica. On je imao visok čin, imali smo velike stanove i u svim sobama su bile police za knjige. I to su bile hiljade knjiga. I ja sam odrasla
sa tom idejom da je lep stan onaj u kojima mnogo smo bili ponosni na naše police, na naše knjige. I neki dan sam, samo da ti završim nešto što sam neko večer pričala na promociji, da ti kažem. Da, i moj tata je iz jednog u to vreme siromašnog sela u Podgorici, pored Titograda. Prosto to je bilo posleratno vreme. Imao je mnogo braći i sestara. On je prvi krenuo na školovanje, završio gimnaziju. On je želeo da studira novinarstvo ili pravni fakultet. To je mnogo želeo. Međutim, on, njegovi nisu imali novca da ga pošalju u Beograd. Je li on u Ljubljani studirao? On je u Ljubljani završio Vojnu akademiju. Aha. Zato što je Vojna akademija bila, država je plaćala studiranje Vojne akademije i on je iz malog tog sela u Crnoj Gori otišao u Ljubljanu, tamo je završio Vojnu akademiju. Čak postoji podatak, postoji indeks. On je bio krišom upisao pravni fakultet i krišom je pisao za Večernje novosti. Aha, imao je neki pseudonim. Pod inicijalima, da, dok ga nisu uvatili. I onda je bio i kažnjen za to. I on je mene mnogo podržavao u svemu što sam ja radila i glumila i pisala i tako dalje. I kako sam se oblačila. I baš me podržavao. A kako si se oblačila? Sad kažeš i kako sam imala se oblačila? Imala sam svoje faze. Imala sam fazu punkersku. Okay. Aha, i ništa to nije smetalo. Ne, imala sam fazu. Kratko. I kratko i do ispod grudi i gostomak i mama koja kaže dječeš takva na korzo. Tata kaže prelijepa si. I imala sam stvarno podršku. Sve imala je to moglo, znači u Crnoj Gori kad si ti bila mlada. Moja generacija je, pored svih tih zabrana u smislu dođi kući u 11, koja je legitimna zabrana, imala mnogo slobode. Mnogo, naše ulice su bile slobodne. Mi smo izlazili svake večeri. Do 11. Do 11, ali je bilo lepo. Se, pa da, zbog toga što ste znali da uživate u onome što možete i niste se bavili onim što ne možete. I, vrlo važna stavka, bilo je tu i dužih izlazaka. Cenzura je odlična. Naravno, bilo je tu i dužih izlazaka, ali da se zna. Naravno, ako imam premijeru u pozorištu, ako se tu ostaje do zore, naravno, i da se zna s kim ja ostajem, naravno da sam ostajala do zore. Naravno, ako je drugarici ili drugu rođendan, ako idemo na stan, ako je to žurka, naravno da se ostaje do zore. Bilo je tu svega, ali nije bilo bez posličarenja. Bilo je nekako smislenije. Sve smo radili, roditelji kontrolisali, ali bilo je nekako mnogo smislenije. Bilo je mnogo smislenije, da. U javnom životu nisi mi odgovorila, izvini, da li si ti novinarska zvezda? Ja sebe ne doživljavam kao, nisam zvezda. Ja sebe doživljavam, i to posljednjih nekoliko godina, od kada sam prešla 50-u i od kada sam počela da dajem intervjue mnogo mlađim novinarima, pa onda oni kao i ti u tim najavama, onda ja kažem, aha, dobro. I od kada postoji Instagram, pa mi hiljade i hiljade ljudi pišu, onda je meni, i od onog trenutka kad sam dala otkaz na RTS-u i kad se cijela javnost digla, i onda sam ja postala prvi put pomislila kao, pa ovo nešto znači ljudima. Nikada sebe ne, nikada ne bih rekla, znate, ja sam zvezda. Ne zato što sam licemerna i ne zato što sam skromna i stidljiva, nego ja sebe tako ne osjećam. Ja smatram da ja sam kao novinar odličan novinar. Mislim da emisija Balkanskom ulicom zaista radi ono što sam ja želela da uradi, a to je da postane dobro svedočanstvo o istoriji duha jednog vremena i ljudima koji su pravili tu istoriju duha. I mislim da moji romani zadovoljavaju dve osnovne stvari koje sam ja želela, a to je također da budu svedočanstvo jednog doba, da budu uteha mojim čitateljkama, da budu inspiracija i da im popune vreme da mi ne budu dosadni. Nikad nisam želela ni novu nagradu. Nikad nisam ni Pulitzerovu nagradu želela. Nikad nisam želela ni naslovne strane. U tom smislu, ja radim ono što volim i možda jedino što znam da radim. Pristojno živim od toga i ništa više od toga mi ne treba. Divno. Ovo je kao i mali life coaching.
kako ljudi treba možda da, ne, da gledaju. Ne, ali nije to dobro. Zato sam rekla i malo pre. Ne bih ja nikako savjetovala u tom smislu. Možda bi dobro, sada... ali ti deluješ kao srećna žena. Ja znaš? Jesam stvarno srećna. Pa zato... Ali je pitanje šta mene čini srećom, šta čini tebe, šta neku drugu koleginicu. Dobro, neko svako razmišlja šta ga čini srećnom, pa neka uzme taj tvoj recept svega je. Pomalo ili nemoj previše da želiš ili ne tako znam, ako je. Nešto želiš, vidi šta ćeš posle s tim. Ti u javnom svetu, meni volim to, čak sam i pisao jednu kolumnu gde sam te pominjao, ne znam da li si je čitala, možda i jesi, verovatno, gde sam ja tebe stavio na spisak žena sa javne scene koje ja zovem žene bez imena. Ove, i sada, je li to neka muška energija u tebi zbog koje mi tebe često zovemo Dedić? Ja ne znam nikom, Dedić, Dedićka, znaš kao, pa onda tu je i neka Bekuta i nju isto ne oslovljavamo imenom, pa onda tu je ima tu još par žena koje isključivo oslovljavamo po prezimenu. Kakve su to žene? Jesu to neke pa specijalne žene? Pa ima nešto zajedničko tim ženama. Mislim da je ono što je zajedničko Trivan, tim recimo, ženama i nju znamo da, koje da zovemo. Oslovljavaju sa prezimenom. Ne mogu da kažem da je tu neko iskustvo, mudrost ili tako dalje, zato što su mene još na RTS-u kad sam došla, sam možda 22-23 godine, i u knjigu snimanja su me upisivali kao Dedić, i po hodnicima su me zvali Dedić, i tračarili su me kao Dedićka. I na kolegijumu me bilo Dedićka. I ostalo je to Dedić. Retko ko me zove Vesna, retko ko mi tepa Vesnice, ima ljudi naravno, ali Dedić, Dedić, to je prosto tako i ja sam to prihvatila. Možda je ta energija, ta neka potreba za slobodom, ta neka potreba da budeš svoja, da ne budeš jedna od Ana, jedna od Vesni, već baš ta, onako Dedić. Unikatna, tako. Možda je to, možda sam ja širila tu energiju, pa su ljudi to prihvatili. Nisam ja insistirala na tome. Ja bi više volao su me zvali Vesnice, ili tako ne? Vesnice ili... Ali očigledno nisam širila. Ili Veco, jeli? Pa da... Veco ne, Veco nikad nisam to volao, u tom i nešto. A misliš da je od Veštica pa Veca? Ne, da, ne. Bilo ono. Imala sam drugo koji mi je govorio, Veco Veštice, Božje stvorenje. Aha. Tako da ume i Veco Veštice. Ume da bude lepo, ako znaju da ga lepo da slože. Ako se slože. Kažeš, tračarili su me po hodnicima. Zašto su jednu mladu devojku od 22-23 godine tračarili? Pa upravo, valjda, zato što imaš 22-23 godine. Pa si završila fakultet, a drugi nisu. Pa si za godina dana uspela da budeš omiljeni saradnik, reporter, Mire Adanje. I još nekih ljudi koji su pravili te velike emisije Beogradskog programa. Pa se desilo da posle godinu dana budem jedna od retkih koja nije pala u nesvest u jutarnjem programu subotom, kada je koleginica Dragana Vukelić, koja je vodila sa Balintom Vukašinović godinama jutarnji program subotom, koji je bio najgledanija emisija u to vreme u Jugoslaviji. Ona je prešla na bolje radno mesto u skladu sa svojim ambicijama u Dnevnik. Probali su dve, tri mlade novinarke koje su tu duže bile od mene i starije su bile od mene i negde su bile omiljenije od strane rukovodstva od mene, nisu uspele. Jedna je dobila fecijalis, treća je imala malaksalos, napad panike i tako dalje. Kada je trebala da stane pred kamere da proba to? Da, ili... da stala i ne da proba, nego je krenuo program. Nema probe, kao idemo play i počinje jutarnji program. Bane Vukašinović kaže dobro jutro, pored mene moja saradnica i ajde, teraj 4 sata, moraš da imaš mnogo i... znanja i šarma i svega moraš da imaš da bi vodio 4 sata programa koji u tom momentu gleda. Karmin, gleda i crveni karmin je kasnije došao. I to gleda, ne znam, 3 miliona ljudi u tom momentu je cela gledalo. Jugoslavija. Da. U tom momentu skraćena, ali gledali su. Ja sam prosto ušetala u taj studio. Mene su izabrali kao četvrtu opciju i to je Miki Nedić. Fenomenalni Miki Nedić, koji me posle i primio za stalno, on je rekao kao, evo, ona mi deluje kao neko ko može da uđe u studio i to odradi. I bio je pravo. I prosto tako se desilo da sam ja ostala na televiziji.
kad si počeo intervju, znaš, i sve vreme tu zvezda, televizija i tako dalje, ja vrlo često kažem i svojim prijateljima, ja s obzirom na okolnosti i kako su se razvijale stvari u ovoj zemlji i u mom životu, nikada nisam imala vremena da razmišljam čime bi se ja u stvari bavila. Zato što 91. kad sam ja diplomirala, pred kraj sam bila fakulteta, na RTS-u, krenuo rat, krenule sankcije, nema se, roditelji mi šalju 50 maraka, ja plaćam sobu, kako da dajem otkaz kada treba da imam nekih honora, nešto da živim, daju se otkaz i posla, nema, dobro, ja sam uvek honorarisala. Onda kao, ajde, nešto malo bude bolje. Ju, ja rodila dete, kao, opet šta radim, televizija, pa škola novinarstva, nešto pišem i tako dalje. Pa kao, eto, onda dete raste, onda pubertet, onda krenula već i romane. I ja čekam u stvari da iškolujem Lenku i to će biti uskoro i da ja vidim čime ja u stvari želim da se bavim. Pa ti želiš da budeš domaćica negde. Sam pročitao da ti jedino to nije pošlo za rukom. Sad... Da, to je želela sam da budem ovako, šta bi volala. Čekaj sad, ali kažeš, i to sam isto pročitao u nekom intervjuu, ja sam to shvatio vrlo duhovito, ali sad moram da te pitam, ajde. Pa kao da, šta sad znači da budem domaćica? Pa evo šta znači. Jesi rekla to negde? Rekla si, samo mi nije pošlo za rukom da budem domaćica. Znaju to i moji prijatelji, aha. Da. Je li to znači neki bogat muž, ljubavnik, šta? Pa ne znam, neka nacionalna penzija ili bogat muž, ne znam šta je treće, loto. Moji su to izbori u životu. Ja obožavam da radim Balkansku ulicu i radit ću je do kraja života. Pošteno. Dok budem imala emitere. Pošteno. Obožavam da pišem romane i pisat ću ih dok god bude zrna pameti u mojoj glavi i dok bude mnogo čitalaca. Ne bih mogla da pišem za 1000 čitalaca, znači pisat ću romane dok budu imali velike tiraže. Moja sujeta ne bi podnela da odjednom sad posle desetina hiljada kupi njih nekoliko stotina roman. U kom smislu sam žela da budem domaćica? To sam rekla poluduhovito, ali negde jeste istina. Da imam bar vezane dve godine, da ja ne moram. Ni da snimam Balkanskom ulicom. Da ja snimam. Aha, ali kad hoću. Ali sa tom svešću, ne, jednom nedeljno, ali sa svojom svešću da ja to možda i ne moram. Da će računi za struju biti namireni, da će Lenkina studentska soba biti plaćena, da ću imati da kupim, da napunim frižider. Ja to nikada nisam imala. Romani, oni su bestseller, žene to obožavaju. Ja doživljavam, posle ću ti reći nešto što ni jedan pisac nije doživeo u poslednje vreme, pa ću reći šta se dešava. I to je fenomenalno. Ja ću to isto zauvek raditi. Ali taj strah, sećam se tokom korone, 2020. kad sam objavila roman, izgubila sam sebe. I ja kad sam ga završila, ja nisam bila srećna s tim romanom. I evo, jako sam iskrena. I ja sam htela da odložim sve za oktobar. Prvo su bile čitate, ne, to treba sad, jun i tako dalje, tako si nas navikla. I ja se sećam, sedim na terasi, to meni nije bilo dobro, falila mi je emocija. Htela sam još emocije da stavim tu. Ja sam ono samo shvatila kao, stani Vesna, kako misliš ti da sad je kraj maja, da čekaš oktobar, od čega ćeš da živiš? Televizijske plate nikada nisu bile dovoljne da ti podmiriš ceo svoj život kao samohrana majka. Ja sam to, sećam se, pustila u štampu. Nebo me pogledalo od ozgo. Ispostavile su se da je to bio taj roman koji su čitateljke želele i da je to u stvari bio odlično napisan roman i one su tražile drugi i treći nastavak koji sam ja posle napisala, ali sigurna sam da sam ja u tom momentu prosto kao i mnogi stvaraoci tokom korone negde bila suviše osetljiva da svoje delo nisam procenila onako kako je trebalo. Ali lepa je ta sloboda, kao neću sad, evo u oktobru ću. Tiraže tvojih knjiga su zaista fascinantni i ti imaš tiraže 30, 40, 50 hiljada primeraka, što je stvarno
pa fenomenalno u današnje vreme, kada je sve na telefonu, kada je sve na laptopu, kada niko beskreno gotovo ni televiziju ne gleda skoro, nego svi pratimo sve putem pametnog telefona, prodati nečega u 3D, prodati nešto što se lista, što miriše, što mora da se čita. Nije to samo stvar prodaje. Evo recimo, to sam htela da ti kažem, pre jedno 2 meseca mene zove poznanica i kaže: Vesna, moja prijateljica drži najbolji, najlepši restoran u istočnom Sarajevu, onda bih htela, ako bi ti pristala tamo da održiš promociju, neko druženje sa ženama. Ja kažem: hoću, ali da to bude lepo. Neću nikak knjižene promocije, ja hoću da bude muzika, da one naručuju hranu, piju vina, uživaju. Ja ću doći i pričati sve ono što pričam na promocijama i tu se uklopiti i tako dalje. Restoran koji prima oko 200 i nešto posetilaca, bio je pun, bilo je veće interesovanje, bila je muzika, sve je trajalo 3-4 sata, pila su se dobra vina, sve su bile devojke i žene, elegantne, štika, prelepe. Onda su se javili iz Bijeljine, iz isto jednog vrlo otmenog restorana, kao: hoćeš kod nas? Ja sam rekla da. U Bijeljini se desilo da sam ja... Kupuju se karte i vrhunska je hrana, sve je onako Michelin star i divna vina i tako dalje. Znači, nije ono dođeš sa ulici u biblioteku i besplatno je. 3 večeri. Zaredom. Da. Si imala to veče. Da. Mm-hmm. I imam sad 28. februara opet. I imam pozive iz mnogih gradova. Vidiš kako... Što je predivno, da. A nisam pevačica. E! A želela sam da budem pevačica. Vidiš kako ti razmišljaš kao sad, vidiš kako, da, jesi stvarno želela da budeš pevačica ili se sad malo šališ sa mnom? Ne, mnogo sam volala da pevam i pevala sam i završila muzičku školu. Dobro, i dobro. Sam u horu i požurkama bila glavna. Pevačica? Pa prvo, vidiš da me televizija uzela pod svoje. Dobro. I nikad nisam dovoljno, nikad nisam pevala sam lepo, ali nikad nisam pevala fantastično. A ja sam lenja u stvari osoba i ja smatram da ljudi treba pre svega da se bave onim što beskrajno vole i što im nekako ide lako. A vidiš kako si spojila kako si malo zagrebala taj show biznis, kako ti umeš zapravo da napraviš i show, iako si novinarka, televizijsko lice, iako si žena sa formalnim obrazovanjem, koja je završila fakultet, književnost, žena koja piše knjige, ali vidiš kako umeš da napuniš i 3 večeri zaredom, kao da pevaš, a ne pevaš. Jel to okej? Okay? Jel to... Jel, pa da ti kažem. Tebi očigledno... jeste okej, okay, ali kako se nosiš sa onima koji misle da to nije okej? Okay? Pa, šta sad prvo, ona hoće? Tih onih, neki dan sam zakačila u jednom podcastu, pitao je kolega neko izdavač i tako dalje, kao najčitanijim knjigama, onda on pričao o nekim knjigama koje su čitane, koje su odlične, koje ja čitam i tako dalje. Ali nije mogao da ode, ona kaže kao: pride, mislim na staista pravu literaturu, ne ovo, voditeljka napiše knjigu. I prvo taj podcenjivački stav prema voditeljkama i novinarkama, i ponovit ću milion puta u životu, to je jedna časna profesija, vrlo časna profesija i dostojanstvena, i svugde u svetu se kao jedna važna činjenica i prelepa u nečijoj biografiji spominje: radio je kao novinar, a onda je napisao, dobio je ovu ili onu nagradu, napisao ovaj roman, ovaj scenarij i tako dalje. Odnos prema ženskom stvaralaštvu u svakoj sferi je i dalje u našem društvu pocenjivački. To jeste, što tvoje pisanje je dočekano na nož kada si izdala prvi roman, a ne samo tvoje. Ja se sećam... Dobro. Nisam ja prva, sve su. Sve. Mira Bobić prošla isto, Lija Kamjanović prošla isto, Jelena Bačić prošla isto. Vesna Ako Radusinović, se vratimo, ne zaboravimo Vesnu je, Radusinović. Koja ako se vratimo u početak 20. veka, isto je tako prošla svaka Srpkinja koja je poželjala da se bavi novinarstvom, pisanjem, pa je čak i Isidora Sekulić, takva jedna raskošna intelektualka, bila pod talasima
blago je reći, ciničnih napada. Nije te to nikada obeshrabrilo? Mislim, nikada, moglo je samo taj prvi put. Nije te ubilo u pojam kada si napisala prvi roman ili je bilo možda malo preispitivanje? Si zaplakala nekog naslova? Plakala sam zbog raznih sujeta. Ja mislim da jeste problem taj muški kulturni establishment koji je sklon na prvu da poceni sve što neka žena piše, osim ako mu nisi drugarica i ako nisi verifikovana, da ne pričam mnogo, naljutit će se mnogi i dalje ih volim štititi. Žene su jedne drugima veliki problem. Takmičarskih duh žena. Kakve su to žene verifikovane u javnom životu Srbije i Balkana? Ali mora žena da bude ružna da bi je smatrali intelektualkom? Pa nešto mora da bude. Falična? Ne, nešto mora da bude. Moraš da budeš ili transparentno samo u poslu, bez tragova ženstvenosti na sebi. Ili možeš da budeš i ženstvena, ali moraš da budeš deo sistema na bilo koji način. Aktuelnog u tom trenutku? Ili... Pa sistema. Dobro. Postoje mehanizmi prosto u većini profesija kako ti možeš neke pozicije, neke površine da osvojiš sve veće i da se širiš čak ako si u sistemu. I onda koristiš razne svoje osobine i veštine. Intelektualne, erotske... I razne, rođačke, koristiš razne svoje osobine. I postoje žene koje prosto, i svaka im čast, imaju sve te osobine i one fantastično plivaju. One su i deo sistema i vrlo su moćne i ne prolivaju suze po kolima kao što sam ja prolivala. Ovo što je moj izbor, znači ja se ne žalim, ja ne hulim ni na koga. Moj izbor je bio da ja radim ono što volim, da pričam ono što mi se priča, ali da ne budem, da ne sedim za stolom nikada i ni sa kim duže od 10 minuta ako mi to nije beskrajno zanimljivo. Ako mi ne prija. Ako mi ne prija. Znači, moji poslovni sastanci, poslovni sastanci su... Pod jedan pošaljite mail da vidimo o čemu je reč. Ja na poslovni sastanak dolazim jako spremna. Ako se za 10 minuta dogovorimo, dogovorili smo se. Ako ostavimo preko 10 minuta, znači da mogu od tog čoveka ili žene da čujem nešto vrlo mudro, nešto interesantno, nešto duhovito ili mi prosto prija. Rekla je meni jedna koleginica da si ti izuzetno pragmatična žena. Jesam. I da je to jedna od tvojih glavnih i najboljih osobina. Usput je rekla i da njoj se to nije u tom trenutku dopalo, ali ja ne vidim u tome ništa loše. Ja sam uvek sa tobom s druge strane sedeo više od 10 minuta. Samo smo jednom imali jedan poslovan razgovor kada si mi zaista dala tu čast da ti pomognem oko jednog romana i ti si to i napisala. I taj je duže trajao. Molim? I taj je duže trajao. Jeste, i taj, da, ali hoću da kažem, znači, bilo ti je zanimljivo. Na Instagramu osvojila si društvene mreže. Ono, reklo bi se žena koja nije ta generacija, koja je verovatno s oduševljenjem dočekivala i prvi Walkman i video rekorder, ti se toga sećaš, mislim, kad si se rodila, to nije postojalo. I znači, jedna takva žena iz nekog analognog vremena uspeva da osvoji i digitalne platforme. Na Instagramu si jako popularna, imaš tu jednu svoju bazu. Pa nije hvala, ja pričam činjenice. Jeste, to je baza, to je organska stvarna baza, je bilo često agencije koje prave. Šta si ti tim ženama? Meni se čini da si ti... Drago mi je što si me to pitao. Sad ću da ti kažem. Neki ljudi umeju da mi zamere zašto sam, imaš toliko godina, zašto si na Instagramu toliko, zašto samo ne kažeš, jer objavila novu knjigu, evo Balkanska ove nedelje. Zašto ponekad stavljam stvari sa svojih putovanja, iz kafane, neke pesme, neke beauty savete, tako, sve što je deo mog života. Ja sam Instagram otvorila kad je krenuo da postoji i kao način da komuniciram sa čitaocima. I zaista u početku je on bio moj način komunikacije sa čitateljkama i gledaocima Balkanske.
Međutim, u jednom momentu kad su te poruke u DM-u postale česte, ja sam shvatila jednu stvar. Mi živimo u kulturi, zanemarimo Beograd. Beograd je metropola. U manjim gradovima, nažalost, i dalje onoga trenutka kada žena rodi decu, uda se, pređe 30-tu, život kao da stane i pod znakom pitanja je moral svake koja želi dalje da se školuje, koja želi da putuje, koja želi da izađe s drugaricama bez muža, koja želi da ostane do zore u kafani. Po znakom pitanja je da li je ona dobra majka, po znakom pitanja je da li je normalno ako imaš 50 godina da obučaš mini suknju. I da se ne da Bože razvede. Ili, samohranim majkama i razvedenim, to je već ozbiljna tema o kojoj ja pišem u romanu i tako dalje. U romanima. I ja sam shvatila da ja tim ženama mogu da budem inspiracija na neki način. Također u roditeljstvu znam koliko je bilo prestrašno kada sam u nekom intervju ja rekla da je Lenka dobila stipendiju i da je sa 16 godina otišla te godine, otišla u Englesku u jedan privatni koleđ. To je bilo kao kako si mogao da pustiš dete, kako li je to majka. Ti si loša majka. Dete, da. A onda već kako su godine prošle, ovo je već 7. godina i kako se ja zaista trudim da pričam o toj vrsti roditeljstva, stotine, hiljade žena mi se javljaju sa čvrstom odlukom da kćerke vaspitavaju onako i vrlo često citiraju neke stvari koje sam ja govorila Lenki ili u romanima vezano za ćerke, da ćerke ne treba vaspitavati tako što im govoriš šta sve devojčica ne sme, već im treba pokazivati šta sve može i da je uslov sreće svake devojke ta sloboda, a baza, temelj za slobodu i obrazovanje. I ja kada dobijem svako to pismo, imam ih hiljade na Instagramu, kaže i ja sam odlučila da svoju ćerku pošaljem u Beograd na školovanje. Ispunila sam joj želju. Tebi je to možda kao muškarcu čudno. Nije ali čudno, slušam te. Dan danas u Srbiji imaš porodice gde kada se recimo deli imovina, ide bratu sve, sestra, ono znači, ona se udala, pa šta, koja sama ga je birala. Da se vrati kući ne može. Sramota. Tako je, kada se odvajaju pare za školovanje, sinu nema veze što je gori đak i manje talenta, manje želi, naravno. Tako da, to žensko pitanje, namjerno ne govorim, izgovaram reč feminizam, jer će pola tvojih pratilaca gledala za reći o ne, opet taj feminizam. Feminizam nije ono što vrlo često ljudi vulgarizuju po štampi. Da, to su žene koje žele da nose pamuče majice bez brusaltera. Ne, feminizam je pokret koji će tvojoj ćerki ili nečijoj ćerki omogućiti jednoga dana da je niko ne ponižava, da bude slobodna, da bude voljena i da njeno stvarala što bila ona učiteljica, hirurg, nebitno šta, književnik ne bude pod znakom pitanja samo zato što ona nosi štikle, crveni karmin, trenira, ljubazna je, ne stidi se svoje ženstvenosti. Ne mora da uzme sekiru i seče drva da bi pokazala da ima u njoj snagi. Koliko je tebe tvoj razvod promenio u tom smislu da postaneš ovakva žena? Jako. Jako. Pa naravno da me promenio. Jel ti nisi imala taj momenat ili si se preispitivala da li da ovo uradim zbog sebe, zbog deteta, zbog okoline, zbog roditelja, naravno, zbog njega na kraju krajeva. Ceo proces donošenja odluke da se razvedeš kod mene je trajao dugo, 2, 3, 4 godine. Nije to laka odluka. A onda kada to odradiš, na tebe se sruči milion odgovornosti. Odgovornost, pa evo i za svoju čast, za to šta će ljudi reći, mi smo raspuštenice. To je i dan danas tako. Pa mi u formularima u opštini imamo i dalje rubriku bračni status. Pa ono pišeš razvedena.
Šta njih briga uopšte, ajde mi reci sad, ti kao muškarac. Da li si ti razvedena ili nisi? Šta nekog briga, da li sam ja se udala, da li sam se razvela, da li sam se pet puta udavala, da li sam rađala. Šta to nekog u nekom formularu, u nekoj administraciji briga? Ali kod nas je to tako. Naravno da me razvod promenio, zato što da se nisam razvela, da sam imala srećan brak, ja bi bila malo u ovom životu više ušuškana. Delila bi odgovornost sa suprugom, ne samo vezano za vaspitanje deteta, već i za moj život, imala bi neko ko mi daje vetar, podstiče me i tako dalje. To je poenta kad si u srećnom braku i kad si voljena u tom braku. Znači, ti imaš ne samo ljubavnika za bračni krevet, ti imaš prijatelja, ti imaš oslonac, ti imaš podršku i ti njemu i on tebi. A šta kod tebe u tom smislu nije štimalo? Po tvojoj nekoj priči i po intervjuima to je u pitanju bila velika ljubav. Ogromna ljubav, mi smo se jako voleli, jel sve te velike ljubavi ne postoje. Jel postoje velike ljubavi koje stvarno... Kako ne? Pa sad ispojam... Veruj mi, znam parove koji su 50 godina u braku, koji se obožavaju. Evo, juče sam bila na nedeljnom doručku kod mojih prijatelja koji se obožavaju, 25 godina su u braku. Ljubav, ne znam kako to da ti objasnim, da ne budem... ja i dalje verujem u tu ljubav. Ja znam da postoje večite ljubavi. Prosto postoje. Dobro. Ali isto tako smatram da ne treba popravljati ljubav, da ljubav nije automobil. Pa ono malo kao promeniš branik, razbijena šofer šajbna, promenit ću novu. Ne. Ljubav kad se negde okrzne, kad se negde ulupa, tu nema popravke. Neko može u braku da bude kao u automobilu koji je malo tu i tamo polupan. Ja ne mogu. Znači, prosto to nije bilo taj brak kao automobil koji ćeš ti voziti i vrteti volan, makar bio čuknut sa svih strana. To nije bilo za mene. I ja smatram da sam neko ko može pretrpeti mnogo bola u profesiji, mnogo bola u prijateljstvu, mnogo kompromisa praviti, mnogo potegnuti, staviti sebi na pleća, mnogo odgovornosti. Ali ljubav, ako si s nekim u istom stanu, ako si s nekim u istom krevetu, pa ima da se lepo gledate stalno, ima i da se ljubite i ne da se kritikujete, nego da se podržavate. Ne smete da budete suparnici jedno drugom. A u bračnim odnosima se svašta dešava, kad je jedno malo uspešnije, drugo malo obrazovanije, ovo je ovaj više vredan, ovaj drugi je malo manje vredan. Jesi ti to sve bila? Svašta se dešava. Ja sam u svom životu, nisam imala samo brak, imala sam ja mnogo veza, u svim vezama ja sam se trudila da budem najvoljenija na ovome svetu i bilo je godina kada sam bila najvoljenija na ovom svetu, a moram priznati svi ti muškarci koji su mene voljeli, koje sam ja voljela, bili su predivni muškarci. Ono što nije valjalo, to je da ako ništa nije savršeno u mom životu, ni zemlja u kojoj živim, ni posao koji radim, najmanje što tražim je da bude ta veza. Jedina stvar, jedino savršeno što ja tražim, ne mora mi biti ni savršeno skrojeno odelo. Savršen mora biti taj odnos. I ja sam vrlo, nisam neki vernik, mislim verujem u neke stvari, ali ne vernik u smislu tom hijerarhijskom. Ta rečenica iz Biblije, ljubav ne sme da bude mučeništvo. To je najvažnija rečenica koju sam ja pročitala u Bibliji i nje se pridržava. Jesi više u životu bila, sad, mislim, kao od onog trenutka od kad si spoznala ljubav i od kad si ušla u veze i sve to, jesi u životu više bila zauzeta ili single? Jo, čekaj da sračunam. Aj, otprilike. Mada znam da matematiku nikad nisi znala i da da. Ne, pa teško ću ti ja. Šta misliš? Pozauzeto.
Više si od momenta od kako si... Zauzeta. Više si bila zauzeta. Zauzeta. Mm-hmm. Zauzeta. Čime se sve suočava jedna javna ličnost i jedna novinarka koja je u stoji TV lice, kada postane samohrana majka i kada se razvede i kada tu krenu te odgovornosti i te neke nove ljubavi i nove veze. Jer bilo onih koji su... pokušat ću ovako, možda na malo duhovit način da predstavim ovo pitanje kao da si pevačica. Znaš šta se dešava pevačicama? To oni meni stalno pričaju. Zaljubi se, kaže, u mene tako kad me vidi na toj bini, zaljubi se i u tu kratku suknju i u taj mikrofon i u sve to što ja radim. A onda kad me spusti s te bine, onda prvo što hoće da mi otme mikrofon iz ruke i da mi produži suknju. E sada, u tom nekom smislu, da li se neko zaljubi u jednu nasmejanu, šarmantnu voditeljku kultne emisije koja tamo ćaska sa raznoraznim poznatim ličnostima, a onda i zaljubi se u njen dekolte i u njene duge haljine i ne znam ni ja šta sve ne, a onda kada je dobije, onda hoće da joj pokrije dekolte, da joj veže kosu, da ne znam, znaš... Se dešava to? Ovako, ja sam bila toliko uplašena svojim razvodom da je moja odluka bila pod jedan da ja zaštitim svoje dete ne samo od razvoda, već i od mene, majke, kao javne ličnosti. Ja nisam imala novac da dete šaljem u privatne škole. Moje dete išlo sve vreme i u državni vrtić, i u državnu osnovnu, i u državnu srednju školu i nosilo je na leđima taj teret popularne majke. Ja sam se trudila na sve moguće načine da je zaštitim, na dva načina. Prvi način je bio da nemam zaista dugo, nije mi padalo na pamet nekog da pogledam. Iz tog straha da se ne desi, da njoj neko nešto kaže, a ona je mala i ona još nije procesuirala tu činjenicu da njeni mama i tata ne žive zajedno. To su zaista bile godine. A druga stvar, ja sam sa svim svojim kolegama igrala na ivici tako što sam svima rekla, ljudi, ja se razvela. Ja vas molim, dakle sve, da sad ne spominjem imena, i svet, i skandal, i pa, sve novine. Aha. Ja sam ih pozvala i rekla, se sećam tog jutra na RTS-u, dakle bukvalno sam se preselila, iznajmila stan, prešla s Lenkom u stan, ujutro došla na RTS iz kancelarije, pozvala sve svoje kolege. Znači ja sam im rekla, nisam čekala da to čuju od drugih, ljudi, ja sam se razvela, meni je sad jako teško. Lenka ide, koja je imala 4,5 godine, u državni vrtić. Ja vas molim da dok ja ne budem psihički spremna da Lenki objasnim šta je to razvod, dok ona se ne navikne na činjenicu da mama i tata više nisu u istoj sobi, dok ja ne krenem sezonu tako polupana, treba iznajmiti stan, imaš par, imaš svašta jedna samohrana majka ima tu, ja vas molim da me zaštitite i da me ne dirate. Mm-hmm. Dakle, ja sam beskreno ponosna na tu činjenicu. Da te nismo dirali. Nikad. Mislim, mediji, da te nisu dirali. Nikad. Sve do momenta dok ja nisam, to je bilo 2010. Znači već je prošlo bilo 5 godina, ja sam bila ta koja kad je objavila svoj prvi roman Za ovek u srcu, koji je pričao razvod, samohrano roditeljstvo i tako dalje, ja sam onda poslala PR tekst, rekla govori se o tome i novinarima rekla pucajte, nisam želela da budem licemerna prema svojim čitaocima. Sad ja pišem o tome, o sebi neću. I od tada, naravno, mm-hmm. pričam o sebi i kao majci i kao razvedenoj ženi. Ne da bi se ispovedala, nikada nikome neću ispričati celu priču, zato što mislim nije poučna, nema ništa mm-hmm. u njoj, da bi neko, nije bilo ništa u njoj crno ili nešto što bi nekoj drugoj ženi spasilo glavu. Ali sve te stvari koje sam ja preživela, ali koje jednoj ženi, devojci koja sad evo sluša ovu emisiju, može spasiti život, može je učiniti mudrijom u određenim situacijama i tako dalje, o tome vrlo otvoreno pričam. Mm-hmm. Razumem.
Dobro. Tvoja emisija, rekli smo da je kultna emisija i stvarno, pa jeste kad nešto traje preko 20 godina, kako drugačije da ga nazoveš? Mislim, nego kultna emisija. Seliš svoj format na različite televizije, onako kako se u tom trenutku valjda poklope kockice, ali kada se čita tvoja profesionalna biografija, negde ispada taj RTS i ti, ja ne znam, je li RTS bio neki loš ljubavnik ili neka prva ljubav zaborava nema, pa sam joj se vraćala, pa onda stalno neki, jako je čudno to sa ima tobom i sa RTS-om. Nije ništa, sve je okej. Okay. Ima jedna dobra stvar. Dok nisam dala otkaz RTS-u, u svim intervjuima je bilo pitanje kakva je Lenka dete i što sam se razvela. E sad, boga mi, posljednje 4-5 godina, otkad sam dala otkaz RTS-u, ne postoji intervju gde me kolege ne pitaju za taj RTS. Prosto... Ja te ne pitam zašto RTS si dala... RTS je moja neprežaljena priča. Neprežaljena zato što, priča. Da, biografija kad se čita, RTS tu zauzima jako, jako veliko mesto u tvom profesionalnom radu i ti si tamo bila, odlazila, vraćala se, ti si tamo dobijala otkaz, ti si tamo dala otkaz. Ne, nikad nisam dobila. Nisi dobila? Otkaz, nikad. Ne, a kada, a prelazak, i prvi ja prelazak sam, na politiku? Da, ja sam dala otkaz. Aha. Posle a da, izvini, da, pa, te je, pa ti je bilo da, žao što, da. Što te niko nije pitao zašto daješ otkaz i šta je to što nije štimalo. Da, znači, to je u novinama zvuči drugačije. Prava istina, evo sad je prošlo mnogo vremena i tako dalje. Bila je 91. druga, kad sam, 91. jesen, kad sam ja ušla u Takovsku 10, zaista sa ulice. Bila sam voditeljka studija B i došla sam da tražim posao na RTS-u. Dobila sam kao honorarac i ostala sam od svoje, znači, 22. do, znači, od 1991. jesen do kad je bila korona. 2020. Marta 2020. Sa računa, rekla sam da se slošla s matematikom, koliko je to godina? To je... Ovde 9, pa 19 godina. 29 godina. 29 godina ja sam bila tamo, 20 godina sam ja bila, prvo 12 godina izuzetan po rezultatima, voditelj i urednik jutarnjeg programa subotom. Radila sam emisiju iz kulture, Beokult, bila sam književni kritičar RTS-a, radila mnoge dokumentarne emisije i arhiva RTS-a je prepuna, ne znam koliko je to, godina u trakama programa. Ja uvek volim programa. Da kažem da si pisala i scenario za Evroviziju. Ja to uvek volim da kažem, meni je to jako lepa referenca. I prosto... desilo se da ja ne bih imala, ja ne bih reč rekla da je rukovodstvo onako, ja samo mrzim licemerje i mrzim mutne radnje, u mutnu vodu ne ulazim, ne volim po Savu Savi da plivam, pijuckam vino na splavima, ne skačem u Savu, mutna voda leti. Da je tadašnje rukovodstvo i sadašnje, oni baš dugo rukovode, me pozvalo i da su me pogledali u oči i rekli: naš urednički koncept, naša programska šema, u nju se ne uklapa emisija Balkanskom ulicom, nama je to loše, nama to ne treba, nađi bolje mesto. Lepo otkaz i to je to. Međutim, oni nisu to uradili. Oni su prvo mi smanjili platu, ja nisam dobijala platu kao autor, već kao novinar. Toga ima dosta po novinama i to je istina. Pa su mi skratili trajanje emisije, onda su krenuli, pošto se ja nisam bunila, kako da ti kažem... Zašto se nisi bunila? Sad te ovo pitam ovako ljudski. Zašto se nisam bunila? Zato što ja nisam shvatala da se to dešava. Ja se to stvarno... Ja to nisam shvatala. Ja okrenem jednu koja je šefica, drugo koja je šef, i kažem, e ljudi, što ovo? Ja stvarno nisam shvatila da meni neko radi o glavi. Što ovo? Međutim, onda, s druge strane, majke će me shvatiti. U tim momentima, Lenka polumatura, priprema i srpski matematika, prijemni za srednje škole,
ja se bavim time, jednom nedeljno radim emisiju, radim romane, nemam ja vremena da ispravljam krive drine, iako vidim da drina malo krivuda. Mm-hmm. E, a onda kada sam ja počela ozbiljno se, kad sam usela samo za sobom, kažem šta je ovo? Onda sam otišla na jedan ozbiljan razgovor, rekla zašto imam takvu platu, zašto ovo? Nisam bila primljena u kancelariju, onda sam napisala pismo u upravnom odboru, svi članovi su obavešteni. Tadašnji predsjednik upravnog odbora je zaista bio vrlo onako objektivan i rekao je da on smatra da Balkanskom ulicom kultna emisija i da je to jedan od zaštitni znak RTS-a i tražio je od generalnog direktora objašnjenje. Stiglo je objašnjenje u jednu rečanicu, ima izmišlja sve lupetara po novinama željna popularnosti. I upravni odbor je prihvatio to objašnjenje i onda je meni bilo jasno da ja više nemam tu šta da tražim. Da pre svega ta plata od 53.400 je na nivou honorarca, a da ja trebala bilo bi u tom momentu po statutu RTS-a, autor sa koji radi emisije od posebnog značaja primao recimo 150.000 i meni neko znači uzima od mog deteta. Mhm. To nije lepo. I ono što je bilo ružno, svako malo su emisiju Balkanskom ulicom nedeljom izbacivali iz programske šeme. Onda mene gledali slunce, zašto nije bilo emisije? Zašto nije bilo emisije? S obzirom da ja ne volim nikome da pričam ništa iza leđa, sam ja otišla, dala otkaz i otišla. I otišla. I hvala Bogu što se to desilo. Uh-huh. Pa sam jutros s jednom prijatelju, kolegi, pričali smo o takvim nekim stvarima. Ja sam rekla, znaš, sad sam u stvari im zahvalna. Jer, zbog dve stvari. Prva stvar, duh početnika je svojstven mladim ljudima. A mene su oni naterali da u svojoj 51. godini probudim taj duh, yes. Da budem početnica i da se podmladim. Onda izazovi bude u nama adrenalin. Adrenalin je dobar, mm-hmm. Izgledaš sveže, budi ti sjaj u oku. Mm-hmm. Tako da su oni meni sačuvali sjaj u oku. I treća stvar, upoznala sam toliko divnih, novih ljudi i dobrih ljudi iz naše profesije. Mm-hmm. I mnogo mi je drago što sam dala otkaz. Da, mnogo razumem, mi je drago. Da. I stalno govorim ljudima bilo koje profesije, dajte ako vam, otkaz. Ako vas jede, mm-hmm. Ako vam je toksično, ako vas neko maltretira, idite, tražite bolje mesto. Je li ti misliš kao ja da svi završimo posle, da svako ode na bolje, da nikad niko nije... Meni se čini kroz moj život i kroz život mojih prijatelja, bliski koji se ne bave naravno svi ovim poslom, u tim situacijama dobio ili dao otkaz, uvek odeš na nešto bolje. Ne, uvek se desi nešto bolje. Uvek se, ja to ponavljam, i onog što nam se u tom trenutku ne sviđa i to što ispadne loše po nas i to zbog čega plačemo, to nam samo predviđa jedan novi period života gde će nam se otvoriti neka nova vrata i samo ne bi trebalo da imamo strah kada kucamo na druga vrata. A to je najteže. Šta je tvoju emisiju učinilo kultnom? Ja mnogo volim onu priču, jako je duhovita. Da. I ti si mi je pričala, ja se uvek smejem kad je se setim, natera mi osmeh na lice, a to je čuveni Lane Gutović koji nikome nije davao intervjue, a onda si pokušala ti i on je rekao hoću iz prvog puta. Je li tačno stvarno da ti je rekao, postavljaš mnogo glupa pitanja, da, laka pitanja, glupa, pa sam kao pristao, kao ne bi ja ispao. Rekao je, kad se sve završi, kad sam ja rekla, ja Lane, beskreno vam hvala, vi svim drugim koleginicama odgovarate se daj, ne, i nisam razmišljao. A vi ste meni sve lepo pričali, ja mnogo vam hvala. Mm-hmm. Rekao, znaš šta ima tajne nakon tebe? Sve tvoje koleginice dođu mnogo pripremljene. Pametne. Pa sve pametno me pitaju. I ja mrzim me da odgovaram, jer ništa ne znam o tome. Mm-hmm. A ti ova jednostavna pitanja, glupa, i ja sam na drugom pitanju rekao, mm-hmm. A od ove sam pametniji. Mm-hmm. I raspričao se. Mm-hmm. I raspričao se. On je bio beskrajno duhovi. Da. Beskrajno.
Da. Jeste to ta leksikonska forma, ali tako? Ali možemo tako da kažemo? Bez da se, ne mislim da unizim, ali to su jednostavna pitanja, nisu to glupa pitanja, daleko od toga. To su jednostavna i rekao bih tako, pitanja koja otvaraju, jer ili grešim. Ovako, postoje pravila kako se radi portretski intervju. Mm-hmm. I kada sam ja osmislila koncept te emisije, ja sam htjela da zadovoljim sva pravila jednog portretskog intervjua i negde moji uzori su bili u to vreme kako je BBC radio mm-hmm. portretske emisije. Čak mm-hmm. i u smislu kadriranja i pitanja mm-hmm. i tako dalje. A druga forma koju sam ja ne samo obožavala kao čitalac, već mnogo naučila od tih kolega, to su bili čuveni intervju iz Playboya. Aha. U obe vrste intervjua važan je bio pogled oči u oči i poverenje koje gost, odnosno sagovornik, ima u novinara. Bitna je bila emocija, bitna je bila energija i bitna je bilo u koje će sve teme novinar da dirne, a kada je reč o životu. Novinari drugih formi trude se da budu jako pametni. I onda oni gledaocima prezentuju svoju pamet, pa koliko su se pripremali, pa šta on se one tome misli i tako dalje, što je vrlo legitimna forma i nekom prija. Ja sam tela nešto drugo. Ja sam tela stvarno da to bude jedan topao razgovor, kao ono dvoje piju kafu i kaže kao, pa čak, pa si ga volala, nisi, jesi, jesi, ja. A si dala, jesi, aha, dobro. A mama, čak, odakle biš mama, iz Hercegovine, aha, dobro. Znači da to bude, ne da ja pravim kredibilitet kod publike sebe kao jednog vrhunskog novinara sa savršenom dikcijom, mm-hmm. već jedan topao razgovor. A ti ne možeš da imaš topao razgovor ako si drugačiji od onog kako sam ja u toj emisiji. Uh-huh. I dosta ljudi koji me ne voli ume da kaže, jo, mislim, ajde, slanjajte više onu sa onim uvek istim pitanjima. Ali bitno je da odgovori nisu isti. Da, da. I šta još? Da tonalitet mog glasa kada postavljam to pitanje nije isti. On zavisi od toga da li tog dana pada kiša, sa kakvim čovekom pričam, koliko je raspoložen, da li je udata ili oženjena, da li se upravo razvodi, da li je došao sa upalom pluća. Mm-hmm. Znači, razgovor dve osobe mora da bude baziran na emociji. Prošlo je kroz tvoju emisiju mnogo, mnogo gostiju. Oko 1100. Znači, sada, to samim tim znači da si mnoge dočekala, ispratila, mnogima si videla leđa. Kao autor, kao dobre. Novinar i to, u tom smislu mislim, da li osjećaš da se promenila javna scena Srbije i da li si u jednom trenutku pomislila da bih održala nivo svoje emisije, da li si se uplašila zapravo da, uh-huh. da ćeš održati nivo svoje emisije s obzirom na to da su se pravila na javnoj sceni mnogo promenila mm-hmm. i kako si rešila da u svoju emisiju uvedeš i mainstream likove i ljude koji su možda svoju karijeru i svoju poznatost napravili u poslednjih 2-3 godine. Mm-hmm. Kako si to prepoznala da je vreme mm-hmm. možda ili... Ovako, Balkanskom ulicom je uvek bila emisija gde je 98% gostiju deo mainstream kulture ove zemlje. Uh-huh. I Balkanska ulica, moj zadatak kao novinara je dakle da intervjušem ljude koji prave istoriju duha ovih prostora. U prvoj sezoni Balkanske ulice bili su vrlo mainstream ljudi. Bio je Šerbeđija, bio je Matija Šerbeđija, znači tad je imao 22 godine manje, popularni sredovečni glumac jugoslovenski, bio je Matija Bećković, sredovečni srpski pesnik, bila je Sonja Savić, imala je koliko je imala 35
5-6 godina. Ali jako popularna. Glumica popularna, da. Poznata, bitna. Ali vrlo i underground, nije bilo već dugo na naslovnim stranama i tako dalje. Pričalo se sve i svašta o njoj. Bila je Biserova Letanlić, koja nije bila žena sa naslovnih strana. Bila je uvek vrlo onako mainstream, ali ne neko ko voli da daje intervjue. Hirfamezu, tako razni ljudi su bili. Bili su na kraju godine u novogodišnjoj emisiji mladi glumci koji su tek dobili svoje prve sterilne nagrade. Bili su to Glogova, Ćetković i Mićanović. I onda i tad bilo te godine kao, čekaj, što ti bio Šerbeđija, nisi zvala, ne znam, Marka Nikolića. Zašto si zvala ovu trojicu, ove klince, tek su počeli da igraju, a nisi zvala u novogodišnju, ne znam koga. Što si zvala Bisaru, a nisi Majo Džaklijevsku. Što si, uvek je bila ta priča oko Balkanske. Jedan od momenata kada sam ja počela da razmišljam o tome što me ti sada pitaš, desio se mnogo davno, desio se u 9. sezoni, još sam radila emisije izvan studija, kada sam ja shvatila da sam ja intervjuisala sve one koji su prešli 35. godinu bavljenja, ne 35. godinu života, a da su napravili nešto. Ja sam uvek pravila izlete da sam umela pozvati ljude koji imaju 20 i nešto godina koji ja tipujem da će biti velike zvezde. Ja ću vrlo da se pohvalim, time mogu da se hvalim. Sergej Ćetković je imao... Jel nisi pogrešila? Nisam. Nikada. Evo sad ću da ti kažem. Sergej Ćetković je imao nekoliko hitova i najavljivo prvi koncert u centru Sava. Imao je 20 i nešto godina. A Sergej Ćetković ti drug? Ne, ali on nije došao kao drug. Nije došao kao drug. Ali u njega bi verovala uvek, je li tako? Ne bi. On je bio dete iz moje osnovne škole Savo Pejanović. Mi smo se znali iz tog crnogorskog društva. Ja sam pratila njegov rad. Ali pozvala ga, mnogi su ljuti na mene zato što poznanstvo sa mnom ne znači da ćeš doći u Balkansku ulicu. To je tako logično, da. Znači, Sergej Ćetković, Petar Grašo, Nina Badrić, Jelena Tomašević, Marija Šarifović, Emina Jahović, Toni Cetinski. Svi su došli jako mladi. Oni su imali 20 i nešto godina. Svi su imali 20 i nešto godina. Adil, on je imao 20 i nešto godina. Adil je imao jedan spot. Imao je CD snimljen, obožavala sam te pesme, koristila i za taj roman. I onda sam pozvala jednog svog prijatelja, poznatog pevača, je rekla, e, ima, slušam ovu pesmu, ima u njegovim očima nešto, on će biti velika zvezda, on je veliki umetnik, mi se to čini ili ima nešto njegove priče. Onda je on rekao kao, sve si u pravu, ima čak i dva fakulteta. Da, znamo, da. Dva fakulteta i to je bilo, ne znam, 2011. možda godina. Tako da ja i sad, kad me ljudi pitaju kako si mainstream uvela, zaboravljaju da sam ja uvodila i tad neke i mlade ljude u Balkansku, tipujući da će biti velike zvezde, i uvodila ljude, ja se sećam, te 9. godine, sad ću odmah da ti kažem, kad sam pozvala i bili su mi jedan na jedan gosti Šaban Šaulić, pa je bila Nada Topčagić, pa je bila Ana Bekuta, pa je bila Snežana Đurišić. Pre 20 godina oni nisu bili legende jugoslovenske i srpske narodne muzike. Oni su bili popularni pevači narodne muzike. Mi u našoj sredini, ljudima te kad pređu 50. godinu, smo u stanju da kažemo... Ovaj nešto uradio. Pa ti stvarno imaš karijeru. Pa ti si stvarno briljantna novinarka, briljantna pevačica, velika glumica. Takvi smo. Ja sam zato mnogo ponosna što ja imam, odnosno nemam ja u arhivi RTS, iako meni pripadaju, svi ti intervjui kada su mnogi od tih ljudi koji su sad legende imali 40 i nešto godina, vrlo mi govorili kao, šta će tebi taj pevač narodne muzike, bio ti, ne znam, Momo Kapor. Momo Kapor i tako dalje. To je bio važan moment i važan moment iste te godine se desio i to je bilo onako rez. Kad mi je došao jedan na jedan Aca Lukas, kad mi je došao u Balkansku Aca Pejović, i to je bilo isto tad kao, zašto njih, kao posle jednog Cuneta Gojkovića. A pokazalo je vreme
da sam bila vreme uvek sve pokaže, upravo. Vreme uvek pokaže i za te karijere o kojima pričamo. Tako i je. I ovaj kasnije. I meni se desilo. Se ja radujem sada kad snimam ove glumce koji sad imaju 30 godina, koji još nisu s naslovnih strana, pa ove pevače i tako dalje. Meni je jedna pevačica rekla, stvarno sam sa njom radio kada sam radio na ženskoj televiziji pre 5-6 godina, da. I tek je tada počela i niko je nije hteo. Niko je nije hteo. Ljudi su bukvalno na nekim događajima, kolege su znale da kažu, ja evo je ova, okretali glavu, niko nije hteo od nje izjavu. I ja sam je zvao u tu svoju emisiju. I sada je jako uspela prošle godine. Naravno. I jako je popularna i svi pričaju o njoj. I onda mi ona rekla, u jednom trenutku nikada neću da zaboravim da si me zvao kad me niko nije hteo. Znaš, a ja sam je zvao i tad. Ali posao novinara je da prati ono što se dešava u savremenom stvaralaštvu. Sad, da li pratiš medicinu, estradu i tako dalje. I da ne budeš prepisivač. Posao novinara je da prezentuje svojim gledaocima i čitaocima ono za što on smatra da je vredno, jedinstveno, zabavno, interesantno, predviđaš veliku karijeru. Ja sam recimo, evo, ona je najbliskija ovoj mlađoj publici, pre 5 godina zvala Aleksandru Prijović u Balkanskom ulicom. Yes. Znam one na RTS-u koji su mi rekli, pa ti si zvala Aleksandru Prijević. Mm-hmm. Po čemu pričamo? Mm-hmm. Ona je postala... I tad je bila zvezda. Jest. Ali sad je bila poznata pevačica. Pre 5 godina. Da, početnica poznata. Divno je pevala, imala je već hitove. Jest. Imala je tu toplinu i ja sam prosto znala ono što znaju svi novinari koji ozbiljno prate umetnost, estradu i tako dalje. Ne možeš postati velika zvezda ako nemaš toplinu, ok, talenat, da si vreda i tako dalje. Jednu toplinu, jednu istinsku ljubav prema tim ljudima za koje stvaraš. Da li je kafana to mesto u kom se svi skupljamo? Kada kažem svi, mislim novinari, slikari, glumci, pisci, velike zvezde i ajde sad u ovo današnje vreme čak i ti poznati anonimusi koji nemaju realno nemaju zanimanje. Imaju to neko ime, imaju tu neku prepoznatljivost. Da li nam je u svima nama koji se bavimo ovim poslom, javnim poslom, zajednička tačka kafana? To bi trebalo tako da bude, ali nije kao što je nekad bilo. Iz jednog vrlo jednostavnog razloga, to su finansijski razlozi. Danas su možda u drugim mestima da, ali u Beogradu više ne. Beograd je po cenama, kad je reč o kafanama, restoranima, klubovima, se stvarno izjednačio sa cenama u Americi, u Englesku, Italiji. To su ozbiljne cene. Te cene flaša vina 50 evra, 100 evra, 150 evra, jedno jelo 20 evra i ti računi... Ok, svako za sebe da plati, ali gušt je, kao što je bilo nekad. Pođemo sad posle ovog podcasta, ja i ti, pa uzmemo neke ćevape, pa neku rakicu, neku čašu vina, pa dođe naša koleginica iz druge redakcije, dođi, pa evo došao je i ovaj s ove televizije. Pa sedimo tako nas desetak, kao što su nekad sedeli u klubu književnika u Francuskoj ulici. Ili u Šumatovcu. Ili u Šumatovcu, ili pod Lipom. I pričamo... i o cenzurama, i o šefovima, i dođu šefovi pa nam pošalju turu pića i nešto nabodemo. Nikad novinari mi nisu imali mnogo, ali su imali za to osnovno da negde spustiš adrenalin i uđeš u kuću deci, ženi, mužu, negde smiren. I relaksiran koliko-toliko, jer nam je posao užasno stresan, je li tako? Tako je. Retki su bili oni novinari, obično kažu glumci, novinari piju. Ne. Retki su bili i glumci i novinari koji su prelazili granicu nekog bontona i nekog divnog hedonizma. To danas novinari ne mogu i danas u klubu književnika i danas po većini klubova i tih elitnih restorana i kafana, nažalost, ne sede ni novinari, ne sede ni glumci. Naravno, ima nas. Dođe se tu.
sve to kako treba. Ali to da zaživi, da vi možete reći da postoji jedan restoran kao što je nekad bilo. E, tu samo dolaze glumci, novinari i pevači, kao što je bio Šumatovac ili taj kultni klub književnika, kao što je nekad bilo i u Franšut. I u Franšut nisi mogao da uđeš ako nisi poznati advokat, lekar, pevač, glumac i to dokazan. U Tabor, na Lionu, isto kad pogledate one fotografije, bili smo i zajedno. Pa, ja se sećam kao klinka, dolazila sam da snimam 10 godina te kafane. Ma ja sam uzela izjavu, pobegla odatle, zato što ja sa svojih 25 godina, ja sam znala da ja tu ne pripadam. Tamo sedi u ćošku Toma Fila, tamo sedi Moma Kapor, tamo sedi, znaš, nije to... A pa danas ti zavolila kafanu? Po mene prvi put u kafanu, naravno, tata i mama su me poveli. Stvarno, s mamom i tatom si prvi put išla u kafanu. Prvo, mi smo mnogo smo izlazili na letovanjima i vodili su me ono dnevne izlaske, te to. I to će vapi, to je najnormalnije bilo. A prvi izlazak u kafanu, pamtim se mamom i tatom, bila je konoba, sve se dešavalo u kuparima, ja mislim da sam ja bila sedmi osnovne. I da, mama je bila prelepa u nekoj dugoj letnjoj haljini, neki tako šal je imala preko, božanstveno je izgledala. I tata i bila je muzika. I onda mi je tata rekao, ja sam rekao da svako od breske, on je ljegao kolu, a on je rekao kao ne. Dama, kada je muzika, ne ruči nešto alkoholno. Recimo, evo možeš kao mama, vermut. Aha. I prvo piće koje sam ja... alkoholno koje sam ja popila. Sa 13-14 godina. U sedmom osnovne, sa 13 godina. To je bio vermut i dan danas se sećam tog šećera oko čaše. To mi je bilo divno. I onda sećam se, te večeri mi je tato objašnjavao kako se zove muzika, kako se naručuje, kako sa parama, šta ako imaš muško društvo, šta ako nemaš. Eto, to je bio moj prvi izlazak u kafanu. I onda sam mnogo mi se dopalo od te večeri. I nastavila sam. I nastavila sam. I volim, naravno, ja volim i svadbe i kafane i diskoteke i sve i volim, volim tu svoju volju da i dalje izlazim zato što ja volim ljude. Ja stvarno volim ljude, volim sa ljudima da razmenim tu i bliskost i veselje i radost. Ali ono što jeste istina, to izgleda sve na Instagramu i intervjuima da ja mnogo izlazim. Ja mnogo izlazim u odnosu na one koji ne izlaze. Ne vidim ja izaći 2-3 puta nedeljno u restoran ili na muziku da je mnogo. Da se ja pitam, bilo bi to svake večeri, ali ne mogu, radim, pišem. I ja sam većim ipak delom svog života u kući i pišem. A kad si u kafani, na što je do sad otišlo najviše para? Na piće, hranu ili muziku? Na vino i na muziku, na hranu najmanje. Na hranu najmanje. Ne volim kad sam, volim dobre restorane u smislu ručak i to, a uveče ne volim to, viljuška, nož, tome, tu su pesme. I onda u kafani to je parče sira, neka pršuta, neki ćeva, da mogu rukom, da ne moram da uzimam viljušku. Aha. Da. Tri pesme bez kojih ne možeš da zamisliš provod. Pa, ja obično, nekada sam naručivala i volela. Danas to retko radim, zato što većina muzičara zna šta ja volim. Aha, dobro, pa sviraju sami, sviraju, kad te vide, dobro. Ali postoji par pesama. To je već ozbiljan, izvini, to je već ozbiljan staž i to je već ozbiljna si ti... Ali to je zbog Balkanske ulice. Pa ne, zbog čega god, izvini. Prosto. Znaju, znaš, eto, desilo mi se čak u toj emisiji sa Jayom, taj njegov poslednji intervju, onda je on pevao pesmu, njegovu poslednju, Zrno mudrosti, i plesao je i u jednom momentu mi je poljubio ruku. I desilo mi se u jednoj kafani prošle godine, oni su meni prišli, tu pesmu retko ko svira, Zrno mudrosti, i oni su krenuli da je pevaju i da tu koreografiju koju je imao Jay, i tačno na tom stihu na kojem je meni Jay poljubio ruku, i oni su. I ja muzičare obožavam, vole i oni mene.
I kada dođem u kafanu u poslednje vreme, a to je poslednje vreme poslednjih 7 godina od kada je moja ćerka Lenka u inostranstvu, ja naručujem gastarbajterske pesme. Tebi, majko moje, misli lete, to niko ne zna da peva, ja baš ta to želim, ali sam iskoristila priliku kad mi je bila Vesna Zbijanac, kad mi je bio Šaban Šaolić, da ti oni onda smo zvali na WhatsApp Lenku i onda su oni pevali. Jesi vodila Lenku u kafanu? Lenka nikad je nisam vodila u kafanu, naravno da je bila na mojim rođendanima i uvek svrati da poljubi moje prijatelje kada slave u kafani. Ja sam bila jedna od onih majki koja je smatrala da detetu nije mesto u kafani, nije mesto na svadbama i nije mesto ni u jednom okruženju u kojem je previše alkohola, psovki, buke i tako dalje. Ja sam prosto sve svoje obaveze i kad bi bili na moru i u Beogradu podređivala njenom ritmu i znalo se sva deca spavaju u 8. pola 9, tu je kraj. Dobro, je Lenka prestala da bude dete sada? Mislim, naš i u tvojim, izvini, molim te. Naravno, Lenka je u inostranstvu. Lenka 2 godine nije došla u Srbiju. Tamo gde je, vrlo zna da obeleži na srpsko-crnogorski kafanski način razne događaje. Fenomenalna je u tome. Ima u kući rakiju i zna kad se gosti posluže rakijom i zna šta se pravi na Badnjeveč i na Slavu. Voliš ti, ti si tradicionalna prijatelj. Žena, ja sam vrlo svega tradicionalna i tako sam je vaspitavala i ona je to tako osetila. Kao i većina naše dece, ne većina, nego svi, kada odu iz ove zemlje, oni postaju stvarno najbolji naši ambasadori. Ali ne samo trudeći se da budu savršeni studenti, savršeni sportisti, savršeni naučnici. Oni se stvarno, mnogo sam ih upoznala i zbog posla, a zahvaljujući Lenki, oni se stvarno trude na dnevnom nivou da svim tim ljudima sa kojima studiraju ili rade pokažu lepote našeg jezika, lepote naše kuhinje, lepote naše karaktera i stvarno su savršeni ambasadori. Ja uživam svaki put i kad sam odlazila u Englesku i Holandiju i sad u Kaliforniju, kad vidim mnogo ljudi oko mog deteta koji tekako vole našu kulturu, koji znaju gde je šta, koji kažu ponešto na srpskom, naravno, su stranci, na srpskom, znaju šta su punjene paprike, znaju šta je sarma i tako dalje. Je li pročitala Lenka na kraju neku tvoju knjigu, je li odgledala neki tvoj intervju, je li postala Lenka svesna ko je mama? Da, ja sam je i od toga štitila, prosto nisam zamarala dete svojim stvaralaštvom. Ne stiže od naučnih radova da čita beletristiku uopšte, ona čita neke druge knjige kad se odmara. Knjige nije pročitala, ali postoje balkanske koje voli da odgleda i postoje balkanske za koje mi je rekla kao, pa ti si stvarno dobar novinar. Ti si stvarno dobar novinar. Jel te to ispunjava? Jel ti drago što ti ćerka za koju si nekada nam pričala da ne zna ono kao ko je mama? Pa ja mislim da sam dobro uradila. Misliš da si dobro uradila? Dobro uradila. Mislim da deca ne treba da žive živote svojih roditelja. Mislim da deca moraju da imaju razumevanje za posao. Lenka je uvek imala razumevanje za moj posao. Znalo se kad ja kažem sunce pišem, sunce na snimanju sam, pazit ćete siterka, da je tu sve bilo besprekorno, ali da ona se, da kažem žargonom, pali na mamino stvaralaštvo i na mamine slike u novinama i da želi da ona bude deo toga, ja mislim da sam ja dobro odlučila, odnosno da je ona dobro odlučila. Ona je bila ta koja je rekla, pa boga mi se, 7-8 godina, kao ja neću da budem deo ove priče, ja ću u javnost kada bude moja biografija zasluživala da budem gost neke emisije poput Balkanske ulice i hvala Bogu, na dobrom je putu. Jel bi radila intervju sa svojom ćerkom? Hoćete da kažem moj životni san? Moj životni san, ja ću u penziju za 10 godina. Moj životni san je da moja poslednja emisija Balkanskom ulicom, da moj gost bude moja ćerka kao jedan od najuspešnijih svetskih naučnika. I ja mislim da će se to desiti.
onda totalno si mi sad pokvarila koncept. Šta si misli? Poslednjeg pitanja. Hteo sam da malo idemo, da privodimo razgovor kraju. Hteo sam da pitam da li je u redu da ukradem jedno tvoje pitanje, sve da ga postavim možeš, tebi. Ne, prosto sve tu možeš. Si. Kako ti ona kažeš? I sad kad te zovem za 5 godina, aha, to je meni super. E, a znaš šta mi je super još kod tebe? Nisam ti to nikada rekao šta? Privatno. Pa to što ih stvarno bre pozoveš za 5 godina, to mi je tako sjajno. Pa, kažeš, sad kad te pozovem za 5 godina, jeste, znaš, neko bi pomislio gde će bre ova da me se seti za 5 godina, ko zna gde ću biti ja, kažem gde će ja biti ona. Za 3, da, da. Bude za 3, i stvarno bude za 3, tačno znaš. Ajde onda, sad kad ja tebe pozovem za 3 godine, ajde, ali zvaću te ja i ranije za nešto. Ali za 3, ajde, za 3 godine, gde vidiš sebe, kako vidiš sebe? Pa, će biti dečko neki, nisam te pitao, imaš dečka? Sad ću sve da ti kažem ovako, nemam. Nemaš dečka? Nemam, iskreno, nemam. Ja imam 56 godina, meni treba dečko, meni treba partner. Dobro. Meni treba partner. Pa zbog partner. Tvog mladog duha sam rekao dečko, pa, nisam... treba i to, ne, treba partner, treba... onaj ko će umeti da uživa u životu kao ja, da bude vredan u životu kao ja, da ume da gleda čoveka direktno u oči kao što ja gledam sve ljude ovoga sveta, da nikome nije ništa dužan, da se nakupilo mudrosti u njegovim očima, da se trudi da ostane mlad nekako. Kaže mlad, ne mislim na botoksa i to. Ali imaš udvarače? Zavisi šta se podrazumeva. Ako misliš da je danas vi mladi, pa kao imaš udvarača, da ja kažem nemam. Kako nemaš? Imam ja ljude koji tu negde me sretnu pa mi kažu nešto lepo, pa me pitaju hoćemo ne. Li na piće. Jel ti priđe neko ili... u kafani kad si, jel ti pošalje cvet? Udvarača, ajde, iz te tvoje ere, pa ako je to toga, udvarač. Ali ja to, znaš kako ja to tretiram? Kako? Ja to tretiram, to su ljudi koji vole Balkansku ulicu, pa iz poštovanja. Na šta je udvaranje? Udvaranje je kada neko posveti vreme da ti se pokaže kao čovek vredan tebe i kao neko ko može da ti bude dobar partner u životu. Nemoj samo da mnogo misliš da je sve zbog Balkanske ulice, jer će pre tvoja emisija da nađe dečka nego ti. Znači, znaš, kao... Ja stvarno verujem. Ali ne može, pa nije, bre, sve do Balkanske ulice. Pa neće neko da ti pošalje piće i da ti kupi cvet i da ti priđe zbog toga, ja samo mislim, zbog toga što si voditeljka Balkanske. Šalju oni flaše i šampanjci i sve, ali ja stvarno mislim da je to zbog poštovanja. Pa to je porodična emisija, gledaju svi 30 godina. Mm-hmm. Pa li ti cela porodica pošalje? Nemoj sad. Sad sam zaboravila. Nemoj sad... te sad fore, pa ne pošalje ti da i sin i tata i majka i ćerka, svi porodična emisija, pa mi sad iz poštovanja prema Vesni Dedić. Ja li te pitam lepo za muškarce, bre? Muškarce. Da li ti prilaze? Pa pošalju piće, pošalju cvet. Ali sad si mi objasnila, napišu da. To je, neku poruku, aha. Ali ja ne odgovaram na te poruke, zato što mislim da to nije damski, nije dostojanstveno. Ja mislim da muškarac koji zaista želi da podeli sa tobom vreme, nebitno da li je to večer ili ceo život, ali da podeli vreme, da ako stvarno to želi, on će naći način da dođe do tebe. I sigurno neće biti toliko glup i toliko pun sebe da pomisli da će jedno piće ili jedna poruka biti dovoljan signal. Da ti padneš na to i da... Za 3 godine? Za 3 godine, čekaj, za 3 godine, aha, znam, za 3 godine i dalje ću raditi Balkanskom ulicom i dalje ću se truditi da budem zanimljiv sagovornik svojim gostima, a i da imate razloga, vi mlađi, da me pozovete u ove podcaste i emisije i sve. Za 3 godine Lenka će već završiti, Bože zdravlja, doktorat iz biofizike na UCLA-u. Ne znam da li će tamo ostati ili će biti na nekom drugom mestu. I ja bih voljela tada, u tom trenutku, da stanem pred nju i kažem... čim dobije prvu platu, e sad ljubavi ovako, majka troši celu platu samo na sebe i da krenem što više da bežim s posla, što više da putujem, trošim to tako
i na nekom od tih putovanja da upoznam pre zgodnog, pre šarmantnog muškarca i da ga dovedem u Beogradu kafanu. Mm-hmm. I onda sve vas okupim, i prijatelje, i kolege koji ste me celog života 30 godina, 40 postavljali isto pitanje. Može li slika sa momkom, imaš li momka, udvarati se, da li ti se neko udvara, kažem, evo čoveka. Evo, sad pitajte ja sve njega. Pitajte mene. Ja lepa, zgodna, znači, zaljubljena. Znači, eto, za te 3 godine možemo da očekujemo da će da bude početak tog domaćičkog momenta, da počneš da budeš domaćica za 3 godine. Rekla sam da je zgodan i šarmantan. Nisam rekao da će mi omogućiti da budem domaćica. A, znači, samo to. Dobro. Hvala ti. Nisam se još opametila. Nisi se još... Ali, repito si me za 3 godine. Mm-hmm. Ali za 30 godina, evo obećavam, za 30 godina bit ću u ozbiljnoj vezi. On će meni omogućiti da ja budem domaćica. Samo domaćica. Da ništa ne radim, samo da kuvam. On će plaćati račune. Čak će mi kupovati i kartu do Amerike da vidim Lenku i već razne prijatelje. Da. Hvala ti što si bila moja gošća. Hvala u ovom tebi. Podcastu. Nadam se da ti je bilo okej. Okay. Lepo mi je bilo. Je bilo lepo? Lepo mi je bilo. Ja, kao što znaš, na mnoge od ovih tema ne volim da pričam. A znaš zašto? Volim u kafani. Mm-hmm. I volila sam nekad u intervjuima. Šta je sad problem? I to znam da i meni pravi problem sa gostima u Balkanskoj ulici. Ja sve vreme, ti imaš divna pitanja, i ja sve vreme hoću da se naslonim i da opušteno pričamo, i da ja budem i duhovita, i da lupetaram, i da tvojim gledaocima bude zanimljivije. Ali kod svake jule rečanice koju sam rekla da budem, ajde, malo šarmantna ili duhovita, bilo je u glavi znak pitanja kao, jao, ovo će tabloidi već izvući naslov ovaj. Ovo će u tabloidima da zvuči potpuno pogrešno. Ono što rade tabloidni novinari, a to je, nemam ništa protiv da se izlače izjave. Mm-hmm. Ali i to razumem tržišno. Ti to mm-hmm. bolje razumeš. Mm-hmm. Naslov kao mamac ja za klik. To radim. Ti to radiš. Da, ali ja moram da kažem. Naslov kao mamac za klik, to je tržišno-ekonomski opravdano. Ali u odnosu na te ljude koji su akteri toga, mislim da ponekad nije lepo. Naročito ako nisi taj profil ličnosti. Ja jako mm-hmm. poštujem što me nisi zvao u estradanje. Mm-hmm. Zato što sve što bi rekla tamo, to bi se vuklo po novinama i bilo bi pretnji i svega. Prosto taj osjećaj da možeš da budeš izvrgnuta, da neka izjava koju si rekla duhovito, bude zbog naslova tretirana kao da si luda žena. Dobro, a nisam luda. Ja ti se još jednom zahvaljujem. Hvala. I obećavam ti da ću sve u vezi sa ovim podcastom raditi. Dobro. Ja. Dobro. Tako da imam već neke ideje šta Dobro. Bih voleo da izvučem u naslov. Bilo je par baš... A pored toga što su lepe priče, mislim da su jako poučne. Tako da ću tako nešto Dobro. Da napravim. Dobro. Eto. Hvala ti Dobro. Još jednom. Hvala tebi. Hvala i gledacima.